Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti najviše o dešavanjima u Parizu prilikom obeležavanja stogodišnjice Velikog rata i to je nešto o čemu svi pričaju ovih dana i naravno o propustima francuskog protokola i moj gost večeras je gospodin Vladimir Đukanović, narodni poslanik i moj kolega. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našu, pomaže Bog. Evo, ja sam vas zvala da pričamo na ovu temu. Hvala što ste došli. Znam da već sutra putujete. I evo, odmah da vas osvrnem na vašu izjavu, ne pada mi na pamet da dočekam Makrona. Tako glasi, u stvari, tweet koji ste vi ovako napisali. I to je izazvalo ovako dosta pažnje u javnosti. Makron dolazi u januaru, koliko smo čuli, je li tako? Mislim da je početak decembra. Ili početak decembra, da, u Srbiju. I zašto ne? Ama nisam rekao da neću ja da ga dočekam, nego ukoliko se on ne izvini našoj javnosti, našoj državi, a recimo poželi, pošto to vole ti veliki lideri kad dođu u Srbiju, pa onda se obrate kao poslanicima, ukoliko bi on slučajno se poželao da obrati poslanicima, ja neću da ga dočekam u Skupštinu u toj situaciji, jer smatram da bi to bilo svake pameti. A vi ste ovde rekli na početku propust, ne znam, protokola, tu nije nikakav propust, oni su to vrlo svesno i ciljano uradili, jer nemoguće je da jedna Francuska kao kolevka diplomatije, kao država čiji jezik, inače diplomatski jezik, u praksi se koristi, nemoguće je da njihov protokol baš do te mere nije znao koga bi i gde trebalo da stavi da sedi. Da ne govorim o govoru, samo gospodina Makrona je to posebno da se osvrnemo, da on nigde ni jednom reči nije Srbiju spomenuo, kao slobodno možemo da kažemo bezmalo ključnu zemlju u Prvom svetskom ratu, koja je najviše žrtava dala procentualno kad pogledate i čija je uloga na kraju krajeva u probijanju Solunskog fronta bila jedna od najvažnijih. Tako da sve su oni to ciljano, vrlo pokvareno, licemerno uradili. Znači, namerno selektivna amnezija. Da, apsolutno, apsolutno, namerno i to ne može niko da me ubedi da to nije bilo namerno. Ja slušam izvinjenja njihovog ambasadora ovde u Beogradu, uvažavam što se on izvinio, je pokazao da je čovek, da ima negde nekog dostojanstva, mislim da je njemu samom neprijatno, ali on je dužan da negde brani svoju zemlju pa da kaže kako je to došlo do greške. Nema tu greške, jasno je kao dan da su oni to namerno uradili. I ukoliko sam gospodin Makron ne osjeti potrebu da nam se izvini, znači govorim o njemu direktno, pošto je on najveći krivac ovde, ne vidim nikakvog razloga što bi ja ili bilo ko drugi ili sad bio radostan zbog njegovog dolaska i sad ne znam, priređuju mu ne znam kakav doček. Ja razumijem da državno rukovodstvo to mora da uradi jer nama su interesu dobri odnosi s Francuskom i da ga lepo dočekaju po protokolu kako to sve ide, ali više od toga zaista ne možemo da pružimo, jer je on pokazao vrhunsko nepoštovanje prema našem narodu i prema našim žrtvama, tako da nekom služi na časti. Dobro, vaš stav nije i stav vaše stranke, Srpske napredne stranke. Pa stranka ko stranka nije ni zauzela neki poseban stav, predsednik Republike rekao što ima. Znate, ja često citiram Njegoša i ono što je pripisao vladici Danilu, ko je akimalo na brdu, bolje vidi ne onaj pod brdom. I to je tako, zaista, gospodin Vučić verovatno ima mnogo bolji pregled situacije i jasno je s kim mi moramo da održavamo dobre odnose i gde morate nekada da progutate knedlu. On je na kraju krajeva najodgovornija ličnost u ovoj zemlji i on je neko ko mora nekada i da se nasmeje licemerima i da proguta knedlu i da se preznojava, da nekada i ne napravi incident, ne bi li našu zemlju uveo u neku težu situaciju, a ja lično to ne moram. Ja nisam u nekoj odgovornoj funkciji, a prosto imam pravo da slobodno iznosim šta mislim i moja sloboda je u tom smislu apsolutno meni mnogo draga, a sloboda mi je upravo tako da kažem da je gospodin Makron se poneo veoma, veoma neprijateljski prema našoj zemlji, baš namerno koristim taj termin, i da jednostavno ne vidim nijednog razloga zašto bi bilo ko sa nekim ushićenjem ga ovde dočekivao. Vi ste poznati po tome da imate ovako svoje mišljenje kada je reč o bilo koje temi, ne samo o ovo, i to često izazove nekad i negodovanje, pretpostavljam, vaših stranačkih kolega, i da li se nekad uplašite možda i nekih posledica koje bi mogli da imate zbog te hrabrosti da iznesete svoje stave? Ma jo, što bi se plašio? Šta može da mi se to kao dogodi? Pa čovjek bez stava nije čovjek. Znate, dobro je što u Srpskoj naprednoj stranci mi imamo tu mogućnost da
jednostavno i ne slažemo se po mnogim pitanjima. Tu imate svega, ljudi koji razmišljaju i liberalno i oni koji su krajnje konzervativni, oni koji su za, oni koji su protiv za Evropske unije. Imate svega, jednostavno imate pravo da iznesete vaš stav, kome se to ne dopada, šta ja da mu radim. Ne može da me menja sada, u 40 godina bilo bi van svake pameti, a uvek možemo da sučelimo mišljenja pa da vidimo ko je u pravu. Ali svakako ste proredili gostovanja po televizijama, izjave takođe za štampu, dajte retko i to. Pa znate kako, imam svoju emisiju na Koperniku s televiziji. Mislim da je to sasvim dovoljno. Danas postoje društvene mreže, imate i Facebook, i Twitter, i YouTube na kraju krajeva. I dovoljno je tu šta kažete, već to negde neko zapazi. Sad, tad gostujete bez veze u tim svim nekim emisijama, da bi se, ne znam, provlačili kroz blato, da bi vas neko pljuvao iz ne znam kog razloga. Šta će meni to u životu? Okej, idem tamo gde je ovako ozbiljan razgovor, gde možete da popričate. Ja recimo strašno volim da gostim u ovim internet produkcijama. To mi je jako zanimljivo, jer tu možete da zaista vodite i polemiku i žestoku bitku. I čak volim baš oni koji su strogo opozicioni. Volim da odem tamo više nego išta, zato što mi je to jako zanimljivo. I dobro iskustvo. Ovako, po ovim medijima, uglavnom volim da gostujem na lokalnim televizijama i na tim lokalnim tribinama, jer tu zaista možete da kažete mnogo više nego na ovim centralnim medijima. Ovde to sve nekako... Znam da izbjegavate i zabavne emisije, zabavnog karaktera. Ste rekli da vi nemate tu prosto šta da tražite. Pa, ne, iskreno da budem, nema. Znači, tu i nema nekih ozbiljnih. Pa, nemam šta da tražim, ipak mora da držite negde neki nivo. Ima naravno zabavnih emisija koje su zaista dobre i na svim našim televizijama uvek možete da nađete negde nešto, ali nek ide to neko drugi. Ja im kažem, dovoljno mi je ovo što imam i nemam nameru da se nešto preterno pojavljam. Oni ljudi koji imaju neku ambiciju da u životu ostvaruju ne znam kakvu političku karijeru i da jurcaju za funkcijama i da sebe izreklamiraju, slobodno, bratim, ili imate koliko hoćete medija, radite to, a mene to nešto posebno ne interesuje, tako da sasvim je ovako dovoljno. Meni je draže ovako s vama da razgovaram i na ovako manjoj nekoj televiziji, pet puta mi je to draže nego 100 puta na dajte termin RTS-u ili ne znam gde. A uzgred budi rečeno, na RTS-u sam od kad smo mi došli na vlast bio 2 puta. Dva ili 3 puta, evo to je za ovih 8 godina, mislim da je 2 puta. Kako kad opozicija kaže da ste najzastupljeniji vi iz Srpske napredne stranke? Pa ne znam, to morate njih da pitate. Sve termine vi zauzimate. Evo, znači, od 2012. godine jedno sam bio kod Olivere Kovačević ili 2 put, ne mogu setim, i jedno sam bio u Upitniku. To je svo moje gostovanje Radio Televizije Srbije, za sve vreme. Tako da... Evo, napravili smo malu digresiju, ali zašto ne da popričamo i na tu temu. Samo ću da se vratim ponovo na Makrona. Izjavili ste, ukoliko bude hteo da se obrati narodnim poslanicima, da vi nećete prisustvovati toj sednici. Ukoliko se prethodno ne izvini. Znači, on uslove da se izvinim. Ali možete da ne prisustvujete? Mogu, što? Sednici. Ko će da me natera da sednem tamo? Ne pa da mi napamet. Znači, ako se izvini, to je drugo. Znači, ako se izvini, stvarno bi došao u redu, prihvatili. Čovek ispao, izvinio se. Ali ako to ne uradi, ako nema elementarnu pristojnost, ako nema taj osjećaj da je uvredio nekoga koji je dao 63% svog muškog stanovništva, pa ljudi, nisu to klikeri, to su ljudi. Na kraju krajeva bojevali su za njegovu slobodu. On ovim gestom, on pre svega ne poštuje svoju zemlju, Francusku ne poštuje, koja je dala tolike žrtve takođe, koja je inače bila veliki prijatelj sa Srbijom i njihovi političari i vojskovođe su bili veliki prijatelji sa Srbijom. Pa čekajte, zašto bi ga ja onda poštovao? Pa zamislite recimo sledeću situaciju. Naprimer, skup u Auschwitzu, gde su jevrejske žrtve najveće bile. I sad, na skupu u Auschwitzu, u prvom redu da sedi recimo Angela Merkel, a da recimo premijera ili predsjednika Izraela da stave negde u zapećak. Pa šta mislite kako bi Izrael reagovao? I da li bi to uopšte bilo moguće? Znači, zna se neka elementarna pristojnost. Ne možete da Srbiju stavite na neko 10. mesto, da sedite ko zna gde. To je bilo inače nama koji smo gledali prilično mučno. Pa kako nije mučno? A pritom stavio si predstavnike država, neke od njih ni danas ne postoje, nego su lažne države, a neke postoje, a tada nisu postojale, a pritom narodi koji su u tim državama su sve činili da rade zajedno sa Austro-Ugarskom i da ubijaju one koji su bili kasnije pobednici u tom ratu. Znači, Šiptari su
jedino u tom Prvom svjetskom ratu imali bande koje su ubijale srpske vojnike po Albaniji i po Kosovu. Hrvati su bili po vražijim divizijama, vešali po Maču i ovde po Sremu i po Maču i po čitavoj zapadnoj Srbiji. Učestvovali veoma aktivno sa Austro-Ugarskom vojskom, čak i na Solunskom frontu. Prema tome, nije mi jasno po kom kriterijumu oni sede u prvom redu, a vi ste negde na 10. mesto, a dali ste tolike žrtve. To je sramno, mislim. To je do te mere sramno da nemam reči. Tako da, ukoliko ne osjeti potrebu da se izvini, kaže, izvinite Srbije, stvarno smo pogrešili. Evo, neće nikad više se dogodi. Nemamo razloga mi sada tu nešto njega dočekujemo, Bog zna kako. Predsednik Vučić posle ceremonije nije prisustvovao prijemu, ako se ne varam, ako imam dobru informaciju. Da. To isto je još jedan, jel tako? Pa, znate šta, Aleksandar Vučić se tu nalazi u priličnoj jednoj groznoj poziciji. Znate, prvo to je skup gde dolaze najveće moguće ličnosti sveta politike globalne. I vi sad ne možete baš da izbjegavate, ne dođete na takav skup. Morate razgovarati s tim ljudima. Tu je došao i Putin, tu je došao Trump, tu je došao, ne znam, tu je došla Angela Merkel. Mislim, jednostavno morate tu da budete jer tu se nešto dešava. Što je veoma važno za čitavo čovečanstvo, a svakako onda i za Srbiju. Ali s druge strane, to je dodatno, zašto sam ja ovakvog stava? Znači, sam gospodin Vučić kaže da je naš protokol, odnosno naše ministarstvo čini se spoljnih poslova i njegov kabinet da su tražili od kolega iz Francuske da im dostave spisak sedenja. Oni su rekli ima ko vodi račun o tome, čak su bili onako malo ljutiti kao zašto bi ti to nama kao postavljaško pitanje. I sad, u takvoj situaciji u nebranom grožđu, šta ste mogli kažete? Neću da idem na takav skup, što je neodgovorno. Znači, mora da odete na jedan takav skup, jer je to veoma važno za našu zemlju. A onda vas tamo ponize, stave vas na mesto koje su vas stavili i šta sad vi posled radite? Da ne biste napravili incident, jer je to loše po Srbiju, progutali ste knedlu, prihvatili da se održi ta ceremonija i posle toga samo ste mogli kažete, izvinite, ali mi moramo da idemo, pošto nas niste ispoštovali elementarno na toj ceremoniji da sedimo tamo gde nam je inače mesto. Da budemo potpuno iskreni. Srbije je bilo mesto odmah do Makrona. Odmah do Makrona, zato što smo najviše žrtava procentualno dali. Mi smo ti koji su, kao što su Rusi u Drugom svjetskom ratu, da nije bilo Crvene armije Ruske i Sovjetskog saveza tada, sa 27 miliona žrtava, nikad u životu nacizam ne bi bio poražen. E tako i ovde, da nije bilo srpskog vojnika, onog našeg Edže sa opancima i sa šajkačom, da juriša ispred te francuske konjice i da probija Solunski front. Da nije bilo njega, ne bi smo možda dan danas imali slobodnu Evropu, pa ni tog Makrona danas tamo da predsedava. Tako da, neverovatno nepoštovanje je iskazano prema nama. I francuski list Figaro je odmah napisao kako je Francuska ponizila zapravo Srbiju. Pa upravo je. E sad, to kako će Makron da vidi. Znate, tu ima dosta političara u Francuskoj, veoma popularnih, i Marine Le Pen isto. Je iskazala neverovatnu kritiku prema njemu. Osudila raspored sedenja. Naravno, vi imate potomke francuskih vojnika i vojskovođa njihovi koji ne mogu ovo da prihvate. Jer jednostavno to je sramota. Sramota za samu Francusku. Na kraju krajeva, čak ako ste želi da možda demonstrirate neko ujedinjenje Evrope ili ne znam šta, ali ipak ste morali da napravite jasnu granicu gde ko sedi. Ne može poraženi da sedi sa pobednikom. Znači, zna se ko je poražen. Bili su Austrija, Nemačka, ove sve novonastale i novokomponovane države koje su tada bile njihove saveznici, vi ste poraženi. Sjedite tamo gde su poraženi, pobednici sede tu gde sede. Mislim, vrlo je zanimljivo pitanje što i Velika Britanija nije bila na tom skupu. To je tek dodatna tema, neću da ulazim sada u tu njihovu problematiku. Ali kažem, ovo je nešto što je vrhunac bez obrazluka i tu nema diskusije. I francuski list Opinion je naveo da francuski predsednik Macron se drži po strani, kako su rekli, u procesu pomirenja na Balkanu. A u prilog tome ide i činjenica da se nisu sastali kosovski predsednik i srpski predsednik sa francuskim predsednikom Macron. On se uopšte ne drži po strani, ja ću izneti svoje mišljenje, mislim da je on vrlo pokvaren. On se veoma aktivno stavlja na stranu i Šiptara i Hrvata u ovoj situaciji. Znači, ovo je klasična demagogija, je li to? Pa, da me nešto kažem. On je očigledno sebi dao zadatak da vidi gde je naša tačka topljenja. Jer ovo je provokacija, ovo je bezobrazluk. A on je očigledno izabrao saveznike na Balkanu, saveznici su mu u Prištini, saveznici su mu u Zagrebu, jer je njih stavio da budu vidljivi u prvim redovima.
time što je nas poslao na tamo negde u zapećak, on nama pokazuje da mu mi nismo zapravo saveznici. Znači, mi moramo da imamo onako dobre odnose s Francuskom u smislu komunikacije, da tu nema nekih disonantnih tonova, nije to dobro za nas. Ali generalno nije Francuska zemlja, očigledno, koja bi bila naša crkva, da ćemo da se molimo za neki naš interes. I to je sada više nego jasno. Možda će neka druga Francuska, ona De Gaulova ili možda baš ova Georgea Clemenceaua iz Prvog svjetskog rata, možda će ta neka Francuska da se probudi, ali ova današnja sa Macronom na čelu očigledno nije zemlja gde bi mi mogli da pronađemo partnera u bilo čemu. I na kraju krajeva, valjalo bi biti iskren, Francuska je posljednjih godina sve činila veoma, veoma intenzivno da vrši pritiske na našu zemlju, posebno u pitanju Kosova i Metohije, čak su bili najagilniji u tome. Meni je drago što ima Francuza čestitih i poštenih ljudi koji su istinski naši prijatelji. Evo, sad imate i Henri Guyona i recimo ranije Patrika Barioa. Srbija je podržavala Francusku svim katastrofama koje su se dogodile posljednjih godina. Ja zato molim ljude da ne ruže spomenik srpsko-francuskog prijateljstva na Kalemegdanu, jer to je spomenik prijateljstva sa jednom državom koja tada je zaista istinski bila naš prijatelj. Govorimo o njihovom narodu. Ta zemlja odlikovala našu Milunku Savić. Njihove vojskovođe su cenile našeg vojnika i trebalo bi da čuvamo uspomenu na tu Francusku i na to prijateljstvo koje je zaista bilo neraskidivo. Ova današnja Francuska je jedna dijametralna suprotnost od te tadašnje Francuske. Što znači, to nije samo slučaj sa predsjednikom Macronom, da je bilo ko drugi, u pitanju da bi se to desilo. Sad ne znam da li bi... Da li je to prosto lični negde? Pa znate, od Mitterana svi kasniji francuski predsjednici su manje više bili, ajde da kažem, u najmanju ruku prema Srbiji neprijateljski nastrojeni. To možda vidite i sa ovim, i sa Holandom, i sa Sarkozijem, i prethodno sa ovim, što je bio kad je bilo bombardovanje, Širakom i tako dalje. Tako da niko od njih nije prema Srbiji iskazivao neko preterano poštovanje. Da ne govorim o njihovim nekim diplomatama. Evo, Kušner vam je najbolji primer kako je neko, čak mislim da on učestvovao u ovome, da vidim da čitam da je zapravo preko njega Tači isposlovao da se plati novac i da Tači sedne tamo. Pazite, ako je to zaista tačno, ja ne želim da tvrdim da je to tačno, ali ako jeste, to je tek skandal za francusku diplomatiju, za francusku državu, da prihvatate da vam neko plati novac da sedne tamo na tom mestu, pa to je vrhunac ludila. E, to je još dodatni razlog zašto ga ne bi nikada ovdje primio, jer ako parama može da kupiš nepoštovanje, odnosno tako skandalozno ponašanje prema našim žrtvama, to je onda nešto što je... Dobro, mnogi su osudili, ta slika je obišla svet svakako i dosta nekih svjetskih lidera. A nisam čuo da je Macron. A pazite, čak i u svom govoru nije spomenuo nigde Srbiju. To je tek dodatno onako... Sad, da li bi to sve moglo da oteža i ulazak u Evropsku uniju? To je prosto pitanje koje se nameće. Ja odavno imam tu svoj stav po pitanju Evropske unije. Da li ovo je znakova samo da danas čeka? Prvo, sam Macron je istakao još kada je došao na vlast da on ne želi dalje širenje Evropske unije. To je na neki način nama i poslao poruku. Nema toga ništa. S druge strane, to društvo iz Brisela, ja ne znam, po svojih evropskih izbora koje budu bili za Evropski parlament, na što će to da liči. Ja pretpostavljam da će sve te raznorazne soroševske, liberalne partije, da će one sve da se udružuju, ne bi li pravili nekakvu vlast da budu protiv Angele Merkel ili recimo nekih drugih narodnih partija. To je njihov sad neki sukob i u toj situaciji ćete imati onda jednu veoma problematičnu Evropsku uniju, gde bar jedno 5-6 zemalja neće nikako da poštuje odluke iz Brisela, pa to mi je više nego jasno. Tu su već naznačili i u Italiji, i u Mađarskoj, i u Poljskoj, i Slovačkoj, Češkoj, i vi imate vlade koje, i narod generalno, koji ne želi da poštuje ono što Brisel radi, tako da, ne znam, što se tiče Evropske unije, ja sam to vrlo skeptik, moram da priznam iskreno, nisam neko ko se zalaže da mi tamo uđemo, niti me to interesuje, nešto pretrano. Imate stav koji imate od početka. Pa ne, ja to kad slušam, ja napredujem u evropskim integracijama, otvorili smo poglavlja, sve je to jako lepo, ja to primim u jedno, u drugom izađe, uopšte me ne interesuje, znači okrenem kanal ili, kako da vam objasnim, primim to kao da smo negde nešto napredovali, ali nešto
pretrano ne zanima, nemam nikakvu emociju prema tome. I mislite da čak možemo bez... Pa nema da li mi možemo, mi ćemo biti primorani da moramo, zato što oni nas neće da prime. Bar ne ovakva današnja Evropska unija. I pitanje je da li ona uopšte ovakva može da opstane, tako da, kažem, ne zanima me uopšte ta i da li će opstati? Pa nisam siguran da u ovakvom obliku to može da opstane. To jednostavno mora se redefiniše. Potpuno druga slika je bila u Budvi. Vi ste bili na proslavi 100-godišnjice Velikog rata u Budvi i bilo je pitanje da li ćete uopšte moći da odete, pošto da. Se pojavilo u njihovim medijima jedna informacija da je vama, ne znam, moguća zabrana ulaska zbog prozivanja crnogorskih vlasti u medijima. Ne, to je bilo zbog... Kako su oni? Narušavanja da, bezbednosti Crne Gore i ruženja tako, Crne Gore. Znam da smo se čuli pred vaš polazak, dogovarali smo se emisiju i rekli ste da morate da idete, ali ne znate da li ćete otići. Pa ja sam tu malo izveo jedan trik, moram da priznam. Sad nije baš sve za priču, ali ja sam došao na granični prelaz. Pa dobro, to je zanimljivo sa kako ste se probili do tamo. Ako vam je. Pa da, došao na granični prelaz. Mogućno se zabrani. I ljubazan onaj carinik, šta li je. Tamo me dočekao i sad shvatio je ko je došao. Međutim, ja sam u tom momentu uključio kameru na mobilnom telefonu. I sad on onako kao, pa uključili ste kameru, zašto? Pa rekao, čuo sam da mi je zabranjen ulazak u Crnu Goru. Ja hoću da mi ostane zabeleženo ako mi vratite. Zašto mi je to? Znate li da je to zabranjeno? Da je to kažnjivo? Rekao, znam, ali znate... Nije mi jasno zbog čega bi mi neko branio. Onda su me pitali gde idete, rekao idem u Budvu na proslavu obeležavanja ujedinjenja Srbije i Crne Gore. Što nije bilo onako... Kao i svaki građan. Pa ne, pa naravno. E onda su me stavili po strani, jedno pola sata su me onako držali da to stoje negde po strani. Nisu imali neku fotografiju vašu. Ne, ali su obeležili... Prepoznali su oni zvali Podgoricu. Sve se dešava inače na graničnom prelazu Jabuka. Oni su, naravno, verovatno zvali Podgoricu. Druga sam njima dao, kao poslanik imam diplomatski pasoš. A pošto, eto, idemo u Kanadu na parlamentarnu skupštinu NATO, znači, dobio sam i kanadsku vizu. Pa baš i nije normalno niti pristojno da poslanika koji ima diplomatski pasoš sa sve kanadskom vizom vraćate nazad. Nije to baš ni uputno. Tako da, ali važno su oni naglasili da bi moglo da ne, onda su mi došli kao to nije, rekli su mi to nije u redu, vi to ćete da zloupotrebite. Rekao, ne, uzmite mobilni telefon, ja ću izbrisati sad ako me pustite. Ali, prosto dima, ima i vatri. Kao, pa, ko vama je rekao kao da je to zabranjeno? Rekao, čitao sam u medijima. A vi verujete medijima? Rekao, da ima i vatri. Ja prosto sam morao da sebi obezbedim. Dobro, imate i to specifično prezime, karakteristično crnogorsko, tako da moguće da izbog toga da su... Tako da, eto, tako sam prošao. A moram priznati da tamo što sam osetio u Budvi, da je 3000 ljudi u hali u Budvi, što je za Budvu ogroman broj. Da, izgledalo stvarno impozantno. Pevaju svi kao jedan tamo daleko, gde svi pevaju kao jedan onamo namo, inače predivnu, meni žao što to recimo ni srpska himna, srpsku himnu koju je kralj Nikola Petrović napisao. Zaista je to bilo nešto fantastično, ne možete vi da izbrišete istoriju, možete vi da probate da falsifikujete koliko god hoćete. I da pričate kako je Srbija okupirala Crnu Goru i slične gluposti. I kako su Crnogorci protiv, ne znam, Srba i Srbije, a vi ste i rekli da su oni uz nas zapravo. Pa ne, mi tu moramo da razjasnimo neke stvari. Prvo, vekovni san je bio Srba i u Srbiji, Srba u Crnoj Gori, da se ujedinimo. I to možete čak recimo da vidite u nekim stavima možda kneginje Zorke, supruge kralja Petra, koja je mlada, nažalost, umrla, a ćerka inače kralja Nikole, koja je sanjala Šumadiju, koja je sanjala da se ujedinimo. Naravno, u tom momentu to je bilo nemoguće zbog toga što je Novi Pazar i čitav taj region između Srbije i Crne Gore pripadao Turskoj još uvijek. Ali ona je sanjala, kao i njen otac, da se ujedinimo kad tad kao Srbije i Crne Gore u jedinstvenu srpsku državu. Tako da, 1916. godine, kada je Serdar Janko Vukotić izveo vojsku na Mojkovac i kada je se suprotstavio Austro-Ugarskoj, gde je crnogorska vojska brojčano zastrašujuće slabija u odnosu na onako silu kao što je bila Austro-Ugarska, izvojevala jednu fantastičnu pobedu, ali prosto nije mogla više da se održi. Oni su zaštitili odstupnicu srpskoj vojsci, ali su tada potpisali kapitulaciju. U tom momentu Crna Gora je bezmalo prestala i da postoji.
zato što je izašla iz tog rata. Kralj Nikola je kasnije i abdicirao, otišao posle ka Italiji, ali ne možete da okupirate nešto što je već svakako nestalo, što je kapituliralo. Kasnije, oslobađanjem 1918. godine, zajedno su i srpski vojnik i onaj crnogorski koji se izvukao i povukao sa srpskim vojnikom, oslobodili su posle Crnogoru. Znate, po ovoj njihovoj logici ispada da je Serdar Janko Vukotić štitio odstupnicu okupatoru, a da je, jel tako, oslobodioce, kao što su bili Austrijanci, mislim. To su do te mere gluposti, to je najgori falsifikat istorijski, da oni kažu da su 1918. godine izgubili državnost. To govorim o ovom privatnom udbašu Mila Đukanovića, ovome Dušku Markoviću i samom Milu Đukanoviću. To je takav istorijski falsifikat. To je užasno od užasima, ali na kraju kraja mi smo dužni umjeti da pričamo zašto. Zato što smo dužni da kao narod branimo i naše sunarodnike koji žive u okruženju i koji ovakvu nasilnu asimilaciju i falsifikovanje istorije trpe. Zato moramo to da govorimo. Ovo je nešto što je nedopušteno i prinuđeni smo da prosto odgovorimo na ovakve gluposti. Njih će, nažalost, biti sve više iz regiona, posebno iz Podgorice, gde je očigledno Milo Đukanović dobio zadatak da kao novo pridošli član NATO-a, da pritiska Beograd, da izmišlja gluposti, da maltretira naš narod u Crnoj Gori, da ne pričam Sarajevo, Zagreb. Evo, pa pogledajte mu jučerašnju izjavu ili prekjučerašnju, kad je bilo. Gde on u nekakvom sukobu Beograda i Zagreba, govorimo o Milu Đukanoviću, vidi povampirenje, on se plaši, kaže, velikosrpskog hegemonizma. Znači, on nigde ne spominje to što Hrvatska ima pretenzije možda na Bosnu. On nigde ne spominje činjenicu nasilne kroatizacije čak stanovništva u Boki. On to ništa nigde ne pominje. On ne pominje besmislene hrvatske, na kraju krajeva, ako hoćete, atake političke prema Srbima, ni podaštavanje Jasenovca, to što tamo Thompson peva one ustaške pesme. On je negde izmislio velikosrpski hegemonizam. A zašto? Zato što mu je to šansa da se održi na vlasti. Jer onako nema negde nekog spoljnjeg neprijatelja, izmišljio ga je u Srbima, onda on tamo ne može da opstane na vlasti. On kad bi pričao o ekonomiji u Crnoj Gori, on bi propao, zato što ekonomski je zemlja pred kolapsom potpunim, sa spoljnim dugom zastrašujućim, sa javnim dugom zastrašujućim, to je zemlja koja jedinu investiciju ima, to je ovaj kineski autoput što zidaju, zato im je BDP nešto veći. Kad bude prestala ta investicija, baš me zanima gde će da nađu, da im jača BDP. Tako da u pronalaženju tog spoljnjeg neprijatelja, to su Srbija i velikosrpski hegemonizam, on tako opstaje na vlasti. Ali dugo je vladalo to uverenje da tu prosto sukob između Crne Gore i Srbije neki veštački tinja godinama unazad i dok smo bili zajedno. Dakle, nije reč o tome, nego ovdje opet reč o pojedincu, kao što smo govorili sada i za francuskog predsjednika, da je to prosto negde ispalo na kraju stav. Ovdje je, mislim, sukob, ovdje se radi o to. Prvo, mi ne možemo da imamo sukob. A narod je tu izmanipulisan. Ne možemo da imamo sukob sa Crnom Gorom. Crna Gora je nešto što je simbol za srpstvo. A ovdje je sukob sa Montenegrom. I to svaki pravi Srbi zna. Pa da, ovo je jedan košmarni projekat gde imate nasilnu kroatizaciju Crne Gore, gde falsifikat su i zastava, i himna, i sve živo je falsifikat. I to se sada ističe kao nekakva državnost. To nema veze sa onom istinskom pravom Crnom Gorom, onom istorijskom Crnom Gorom. Ovo je Montenegro, taj projekat će trajati onoliko koliko traje Milo Đukanović. U onog momenta kada on ne bude više na vlasti, jednostavno neće biti ni tog projekta. I to je kraj priče. Tako da, ja verujem da će se to istorijsko klatno kad tad vratiti. Znači, nemoguće da ovo opstane ovako. To će se vratiti kad tad tamo gde pripada. Ja verujem da će kao i sa Kosovom svakako. Pa verujem da će se jednog dana sigurno će doći do ujedinjenja između Srbije i Crne Gore. U to sam ubeđen. Problem oko Kosova je malo različit. Zašto? Zato što na Kosovu mi gotovo nemamo stanovništva. I čak i da to nekako, ajde, vratimo pod naš suverenitet u potpunosti, objektivno nemate stanovnika tamo. U Crnoj Gori vi imate 30% ljudi koji se izjašnjavaju kao Srbi, imate bar još jedno brat bratu, 30 do 40% onog pravoslavnog stanovništva koji se izjašnjavaju nacionalno kao Crnogorci, koji straha to govore da ne bi izgubili posao i tako dalje. Kad ne bude više Milo Đukanović, izgubit će se taj strah, ljudi će se prosto vratiti tamo gde pripadaju. Samo do tada morate da sprečite da ne bude nasilnih udara na našu kulturu, pismo, na jezik. Morate da omogućite nekako da naša deca mogu da uče naše pesnike, da uče srpsku azbuku, a ne da se izmišljaju besmislena slova, da se izbacuje Desanka Maksimović,
da se izbacuje Đura Daničić i tako dalje i tako dalje, ili Vuk Karadžić, da se ubacuju nekakvi bošnjački autori za koje ni sami bošnjaci, on su muslimani, nisu čuli. Ja tvrdim da nikad nisu čuli za njih. I čak recimo ne žele da ubace u program jednog Mešu Selimovića, samo zato što je Meša Selimović rekao da je bio Srbin. Znači oni, na primjer, strašno smeta, ali su ubacili, pite Boga, neke ljude za koje ni oni sami nikada nisu čuli u životu. Dobro, vi niste imali nekih problema tamo dok ste boravili u Budvi, nije bilo nekih provokacija? Ne, naprotiv. Prvo... Šta su vam rekli Srbi? A Srbi su bili onako jako ponosni što sam tamo bio i bilo je to bilo divno. Inače, uopšte Herceg Novi, Kotor, Grbalj, Budva, oni ne žele baš da kažu da su iz Crne Gore, nego su oni Boka. Jer to jeste istorijska činjenica. Boka se prisjedinila Crnoj Gori kasnije, znači ona nije bila Crna Gora. Znači, zna se šta je bila Crna Gora, znači to su onih sedam nahija i brda prosto. Tako da oni ističu tu svoju posebnost, naravno oni su Srbi i generalno, recimo bilo mi jako drago kad je bio hor iz Grblja. U Grblju je apsolutno prosrpski orijentisano stanovništvo i oni su baš onako pevali srpske pesme zdušno, a znate kad vam u hali 3000 ljudi peva koji jedan tamo daleko i upali baklje i isteknu ljubav takvu prema Srbi koju vi u Srbiji negde ne možete da vidite, onda mi je negde u glavi da vi morate da se... Pa morate da se borite za to stanovništvo, morate se borite za taj narod i ono što je suština, najveći problem, to je što 2021. godine je, i zato je ovakav veliki atak Mila Đukanović između ostalog na narod, 2021. godine je zakazan popis. Njemu je cilj da Srbe svede na negdje ispod 20% i zato ima, bukvalno sprovodi nasilje na njima, a da tih novokomponovanih Crnogoraca bude preko 50% kako bi on stvarao nacionalnu nekakvu državu. Jer za sad im se taj projekat nije zapatio. Tu je crkva ipak još uvijek održava Srbe koja ne dozvoljava da se jezik briše, ali znate, kad vi tamo vam je ugrožena egzistencija, kad ne možete zaposlite, kada vam onemoguće da vam se dete zaposli, kada ste građani drugog reda, bukvalno da ljudi da bi svoju egzistenciju sačuvali prosto prihvataju nešto što zaista je van pameti i na taj način pokušavaju sebe da sačuvaju. Eto, pritisci iz Crne Gore, kao što ste rekli, stalno traju, kao i sa Kosova ovih dana. I ono što je stvarno skandal izjava jeste što je Ramuš Haradinaj rekao da će dodatno podići porez na uvoz robe iz centralne Srbije. Nije to rekao Ramuš Haradinaj, molim se. Znači, provokacija, šta je cilj? To je rekao neki američki ili britanski ili neki evropski zvaničnik preko Ramuša Haradinaja. Dobro pitanje, šta je cilj? Pa cilj je da se isprovocira Srbija. Znači sad se sve više ide sa tom vrstom pritisaka da se mi isprovociramo što god možemo više. Ne bismo li reagovali pomalo ishitreno i onda da se otpočne sukob. Da, upravo to. Znači poenta je isprovocirati Srbiju, napraviti scenariju neki. Prvo, njima je šteta što dižu tolike poreze. To je direktna šteta za mnogobrojne korisnike one robe naše koja stiže u Prištinu. Šta to oni proizvode? Mislim, pa uglavnom svi kupuju i našu plazmu, i mleko, kravicinu i sve ono što se ovdje proizvode i to se tamo kupuje. Ali njima je jasno da Srbija neće odreagovati nasiljem, samo pa dijalogom. Pa neće, ali oni idu, sad recimo formiraju tu vojsku. Pa sad formiraju tu vojsku. Zamislite, aj sad radite. Oni upadnu vojno, sa tom vojskom upadnu na sever Kosmeta i zauzmu vojno taj deo. A šta da radite, vidite? A šta da radite? Pa nemate drugu opciju. Često govorite o tim eventualnim mogućim sukobima. Pa nemate drugu opciju nego i vi vojno dođete. I da li je moguće da bi stvarno moglo do toga? Ja nemam nikakvu dilemu, ja o tome otvoreno govorim već duže vreme. Naravno, teško će se sada neko složiti ili će reći, mislim, bez namere da ulazimo paniku, nego prosto... Ja inače vidim da će se u neko dogledno vreme... Znači, ovo je moje samo stav i moja procena. Mislim da mi idemo ka ozbiljnom ratnom sukobu. Mislim da se to nama nameće, ali evo, na nama je da sve učinimo da se to ne dogodi. Zato razumem nekada gospodina Vučića... kada morate da progutate nešto što nikad u životu ne biste progutali. Jer mi nemamo te luksuz da gubimo stanovništvo, mi nemamo te luksuz da gubimo muške glave. Jednostavno, nama je mir preko potreban.
ali je očigledno nekome cilj, a vidite, pogledajte šta se u svetu sve dešava. Imali ste sad ovo nedavno, još uvek to traje, sukob Hamasa i Izraela. Malo, malo pa na Bliskom istoku novo žarište se otvori. Malo, malo u Ukrajini negde neki sukob. Boga mi je na globalnom nivou sve je izgledniji sukob Amerikanaca i Kineza. Velike sile će uvek tražiti onda negde manja žarišta kako bi se tu prepucavale. Nemoguće da Balkan ostane tu neokrnjen. Znači, lično smatram da će se vrlo brzo napraviti, ukoliko Srbija ne pristane na nezavisnost Kosova, a neće pristati, nemam nikakvu dilemu da će se lagano krenuti sa što izrazitim provokacijama do samog ratnog sukoba koji nam se, čini mi se, stavlja negde u izgled. I kao da nije dosta tih problema koje Srbije ima, i Sulejman Ugljanin je ovako prilično bio oštar u svojim izjavama da je Srbija fašistička tvorevina. Je li tako da će on sa svojim pristalicama, kako kaže, pobediti tu Neman? E sad, pa šta su Bošnjaci? Pa to je, eto vam najbolji primjer kako se provocira Srbija. Prvo taj... Srbija nikada nije rekla Sulejman za Bošnjake Ugljanin, da su veštačka tvorevina. Pa ne. Prvo on ima projekat, zapravo on radi na tom projektu za koji je dobio novac, albanizacije Bošnjaka. I on sam je iz Južne Mitrovice. On intenzivno radi na tome da u Novom Pazaru i Raško-Polimskoj oblasti od onih njegovih pristalica, da oni nisu ni Bošnjaci, nego su Šiptari zapravo. Što jedan deo muslimanskog življa tamo ne prihvata i neće da prihvati tako nešto, jer zna da nisu Šiptari. Ali Sulejman Ugljanin očigledno služi za provociranje Srbije. Sad, šta on hoće? On hoće da ga mi uhapsi. Što inače po zakonu i treba da uradite. Objektivno za takve izjave, za takve provokacije i trebalo bi da uradite. Međutim, šta onda dobijete kad uradite? Onda dobijete na vrat Evropsku uniju, dobijete odmah za vrat razne zapadne strukture, dobijete pobunjeno stanovništvo i to je negde što neko hoće da... Što znači da i ovo nije izjavio Sulejman Ugljanin, kao što Sulejman, niti taj Haradinaj, niti taj Tači, niti taj Sulejman Ugljanin. To su periferne ličnosti, to su kriminalci izabrani da u ime nečije to ovde izgovaraju. Njima ako kažu sad sutra mora da živite sa Srbijom, oni će svi da kažu što je lepo da živite sa Srbijom. Kakvi ono, nemaju nikakav integritet. To su ljudi koji znaju da će sutra u zatvoru da završe ukoliko ih puste niz vodu. Imaju koliko ćete putera na glavi, ajde da ne kažem i ubistava i tako dalje. Tako da, to vam je tako. Oni će to provocirati u zavisnosti koliko procene zapadne sile da bi trebalo Srbiju provocirati. Sulejman Ugljanin je dobio na izborima za članove Nacionalnog saveta nacionalnih manjina, a ovdje govorimo o bošnjačkoj nacionalnoj manjini, dakle najviše glasova. Na pitanje kada je dobio najviše glasova. Prvo, ovdje se to jako loše interpretira. Mislim, ne želim da ulazim u te njihove izbore, ali on je gubitnik tih izbora. Je objektivno najviše glasova je među njima dobio i najveći dobitnik je Muamer Zukorlić. Zato što je u egalu sa Ugljaninom i pobedio ga u svim većim centrima. Dobio ga i u Novom Pazaru, i u Prijepolju, i u Novoj Varoši, i u Priboju. Jedine dve opštine gde je izgubio su Sjenica i Tutin, gde je pitanje kako su se izbori odvijeli, da sada u to ne ulazim, pošto je to tamo vrlo problematično, kako se tamo izbori odvijaju. Ali znate, u Novom Pazaru je apsolutno pobednik bio Muamer Zukorlić. Treba biti iskren. E sad, kako će se tamo vlast formirati, ja ne znam, i da je Rasim Ljajić tu kao neka ključna figura. Moj lično stav je da on ne bi mogao da bude u toj vladi koja je danas, govorimo o Rasimu Ljajiću, ukoliko na ovom nivou napravi vlast sa Ugljaninom. Ne može. Ako ne možeš da budeš u vlasti sa nekim ko kaže da je vlast u kojoj ti sediš predstavlja fašističku Nemanjitu. Pa ne može. Znači onda, prijatelju, izađi iz te vlasti, idi sa Ugljaninom, pravi savjet nacionalnih manjina. Znači, to je tako. I evo za kraj da zaključimo, a pored svih ovih pritisaka sa Kosova, iz Crne Gore, iz Novog Pazara, evo, ovih dana, šta Srbiju čeka u narednom periodu? Pa iz Zagreba će imati, Sarajeva će... Bosni se tek problematizuje situacija. Republika Srpska će imati komfornu vlast, da će Dodik to jako lepo raditi, ali na nivou federacije nisi sigurno će to vlast formirati. Pravo vam kažem, ne znam kako će to funkcionisati, nije ovo tročno predsjedništvo. Tako da i tu ćemo imati grnih problema. Nemojte da imate nikakvu dilemu. Ulazimo svakako i jesmo u teškom periodu. Svakako i posebno će to neko i sa strane pomalo potpirivati. Tako da ja nemam tu nikakvu dilemu da
nas ne čeka ni malo fin period, naprotiv, ne bi da budem zlosutnik, ali mislim da ulazimo u ozbiljne probleme. Ali moramo da budemo... A nadajmo se najbolje. Pa kako Nikola Pašić, ako spasem, nema propasti, nećemo. Hvala puno što ste bili gost televizije Stara Pazova i što je televizija Stara Pazova jedna od onih u kojoj vi uvek želite da dođete. Hvala vama i evo ja uvek volim da istaknem, uvek volim ovako manje ove medije i volim te, kažem još jednom, te tribine, volim internet produkcije, tako da uvek volim ovako se druži neposredno s ljudima. A ove velike kuće imaju oni pametnije političare koji će te zovu. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledaci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.